ja mislim da se ništa ne zaboravlja, da jednostavno, ne bih rekao da se zaboravlja, ja mislim da mnogi ljudi kad krenu nisu spremni, ne shvataju da će biti dosta tih spoticanja na tom nekom putu i da će biti puno grešaka i da jednostavno iz tih nekih grešaka da mi učimo. Znači, radite dva posla i taj je posao u restoranu gde sam završio kao bartender i bio lukrativan. Mi smo onako zarađivali jako dobre pare, ali u jednom trenutku kad sam video da možemo da pokrijemo te osnovne troškove, ja sam se povukao iz restorana normalno i onda smo nastavili da radimo sa tim, sa Label Kingsom. Tako da je bilo manje para prvi godinu dana, skoro dve, nego što smo pravili u restoranu, ali to je bio neminovan potez zato što hoćete nešto napravite, neku karijeru i da napravite nešto ozbiljnije nego što je restoranski biznis. Donna Karan faktički bila izvor svih nekih budućih tih biznisa, zato što ljudi koji su radili za Donna Karan bili su jako zadovoljni našim kvalitetom naših usluga i proizvoda, tako da su nas faktički oni odvodili u neke druge brendove i tako se naš biznis onako organski širio. Mislim da generalno najznačajniji da li je to problem, a koji može da bude problem, to je taj ego. Uz pomoć normalno nekih ljudi i situacija ste shvatili da ima mnogo boljih i bržih i lepših i pametnijih ljudi nego što ste vi i da jednostavno postoji neka ta vodilja je jedina u tom biznisu, to je bilo znanje. Nema ni jedna, sve smo izvukli što treba.